Milici Vučković iz Bumbarevog brda naša televizija promenila je život za samo 15 dana. Ona će za 2 meseca napuniti 12 godina. A danas prvi put pali badnjak u toplom domu. Prva televizija je i u teškim i u srećnim trenucima bila sa njenom porodicom. Svih svojih 12 Božića Milica je čekala u prizemljuši koja se jedva držala na temelju. Ali 2 minuta prve srpske televizije sve je promenilo za navek. I oni koji su gledali patnju i nemoć ove porodice, sve su rekli u ovih nekoliko reči. Rekao sam ja, ima Boga. Milica i njeni ukućani konačno su sklonjeni sa promaje, a njen dom prvi put u životu ovog Božića neće namicati za posni ručak, niti oskudevati srećom. Ja sam veoma iznenađena i zatečena. Nisam ni sanjala da ćemo ovde dočekati Božić, pošto smo mislili da ćemo i Božić i Novu godinu sve dočekati u onoj stare kući, ali zapravo smo sve dočekali ovde. A ovo je prvi ispit koji je položio Srećko Ilić, pre svega kao čovek, a onda i kao predsednik opštine sa stažom od samo nekoliko meseci. Jednostavno, to je bila neka osnovna ideja za prvu pomoć da im rešimo stambeno pitanje. Naravno, sa ovom akcijom nastavljamo. Cilj i ideja jeste da im dugoročno rešimo stambeno pitanje kupovinom porodične kuće u selu Bumbarevo Brdo, da budu bliže i magistralnog puta, jer njihova stara kuća je udaljena 4 km od Varošice. Zato trebaju i sredstva. Neko mi reče, ima jedna kuća 8.000, druga je 15.000 evra, obe su dobre, samo jedna dalje. Pa, možemo li to da im nabavimo? Pa možemo sigurno, možemo sigurno. Naravno, uvažit ćemo i mišljenje same porodice, a i zavisi puno od donatora ljudi, zavisi koliko novca prikupimo, ali znam da su oni skromni ljudi, da će sigurno biti zadovoljni. I kažu da su ovi veliki praznici presto za sve one koji su nesebični, milostivi, a pre svega ljudi koji znaju šta znači nemati i imati. Dakle, ovaj badnjak maloj Milici ove godine doneo sreću, ali daće Bog da i naredni Božić i badnji dan dočeka u svom domu. Mada naš narod u ovim krajevima kaže, ne može ni Bog sam dok mu neko ne pomogne. Gvozden Nikolić, Prva televizija. Thank you.